Top on the beat. On light, Jimmy baby, on Molim? Bocu Džeka donesi. Evo, brate, samo za tebe kileta, brate. Od kad si ovdje Gile radio si ovo? Radim pustinu večeras, razumeš? Palo ti je nešto. Nema veze, brate. Znaš što sam startovo cavu sinoć, brate, znaš kako ima pedu, brate. Pa šta pričaš, brate? Gile, ovo je naš momak ovdje gleda. Ovo je ovdje, Ovo je brate. ovdje. Čekaj, ja ću popiti. Izvini, brate. Možda da se uspije. Udri ga, Gile! Nemoj! Reži ga, reži! Mure, Gile! Reži, Gile! Mure, mure! Young Top on the beat. on light, Jimmy baby, on. Brate, a ne Ćao, Dobro večer, momci, dobro Ćao, večer. debra. Večer, što radite? Možeš klimnu da ukresti, samo neka većina se osjeća, razumeš? Daj mi cigar, mogu li me cigaru? Možeš, brate, Hvala zapali ti, s evo tobom, te, ćemo evo zapaliti, te, brate. Skirit ću se ovaj, Radi, može da li? Nema posla, brate, nema ništa. Kako bre nema, ne katastrofa. Još neki Makedonci otvorili tamo. Vidio sam ovi Da, ja Poljaci. cigrani, bre, tu u komšiluk. Ovi Poljaci su bre ovdje. Završit će, rekao sam ja, Ovo ću jedan da čela ću ima da- nešto gleda popreko, ima Izvini, na problem, što stoji. Ne, brate. Ej, izvini, je li nešto smešno? Ja zazvijam. Gile, molim te, došao sam u gradu. Molim te, nemoj, Gile, nemoj. Pusti momka, dobar dečko, znam ga iz... Ajde, brate, Ajde, molim ajde, te, sipaj mi. ajde, Da pijete Moj- nešto. Mojne, kile, sedi. Mnogo je bezobrazno, Gile, razumeš? Gile. Ušao sam ovdje, razumeš? Sine, dođi sine da te... Ponašaj se, razumeš, ponašaj se. Kile, ili ovo tebe, Kile, šta nosiš ovo bre s fotrolom? Kile, smo se dogovorili. Izvini, brate. Sedi, Kile! Sad sam se setio Ej, lica. Sine, Da pijete nešto. daj nam red dva Džeka, bocu Džeka. Brate, jedan čekaj da mi veliko. ispričam vic, brate. Slušaj, Slušaj, mada se brate. pokidaš, keve mi. Pričaj. Slušaj, Izviniš, kakve su ovo šolje bre? Ti Kakve imaš su ja, šolje, sprdaš nas ovdje, A brate. je li opet nešto smešno? Kile, hoću li, Kile? Ti hoćeš, ne, bojne, drži se, bre. Mnogo je bezobrazan Na dečko. uslovnoj si te, bra, bre. Spusti Sine, ga. promeni Alo, ove bre, šolje, alo, bre. bre, on je na uslovnoj, ja nisam, bre. Jesam bre kafu naručio, Znači, menjaj ovo, malo. Znači, čekaj. znači, Jebemo kevu ovdje, bre. Tebi muri, bre. Znaš ti ko je on, bre? Jebat ću kevu neku. Dobar, Ajde, bre, stani tu, sipaj, bre. Neće, bre. Nemoj da sam strašno, mamu. Ajde bre, Makedonac, sedi, zipaj. Kevu, Opet šališ. Sam rekao da promeniš čaše. Molim te, ostavi nam bocu, ne trebaju čaše. Molim te, ove cigare sa ušiju mič. Bezobrazno, dečko. Šta radiš, ej? Skini bre, kad ti kažem bre. Skini bre! Momci, dobro, samo se smiri. Ej, Kile, makni u toku, molim te da može Murija da uleti, molim te, nemoj. Ej, žvake, kako ovo sedim za šantu žvake svoje, ne razumem. Sedi, Kile, molim te, sedi, nemoj da si bezobrazan. Momak, beži, sedi, Kile. Jebaš ću mu te, pa, bre, vidi kakav je ovo Ej, dobar je, dečko. Postoje ganci, Sedi. ganci, bre. Sedi, Kile, ispoštuj me, sedi. Donesi nam, gledaj ovoga, gledaj matoroga, stavlja slušalice. I daj mi da povučem 2-3 linije. Ajde, stavi. Kile, stavi mene, Kile. Ajde, Stavi nam, bre. Daj. Gdje mi je kartica? Kile. Dobro je, Kile, makni ovo da ne vidim. Sedi, Kile. Ja. Daj nam bocu Džeki i ne trebaju časa. Ajde, bre, ugasi to! Evo, Kile, bocu Džeki, pije Džek. Daj jednu čašu pelinkovce. O, brate, ovo bugarski onaj, bre. Ovo je neki... Će da nas otruje, ovo je bre hidrogen, bre, kreve Ovo mi, je bre. hidrogen. Daj mi Daj nam gorki. čaše, bre, neću da pijem gorki. Ajde, bre! Ajde, debeli! Mnogo bezobrazno je dečko, bre, gasi, bre. Jel odgovaraju? Odgovaraju, bre, Ajde, ugasi telefon, bre. Ajde, ugasi telefon. Šta je bilo, bre? Sedi, Jebat ću mu kevu, Sedi, bre. nemoj da se ne vidiš. I on ko da sam Sipaj, ja bre. pizdurina neka, bre. Ajde, dosta, sedi. Ovaj, bre, si ti lud, bre, si normal, si lud. Stani tu. E, brate, Ajde, bre, odvedi, bre, eno. debeli!
Sedi, sipaj bre, matori. Jebat ću kevu neki. Ne Sedi, Brate, molim, jedno ti govorim sigurno. Molim te, sedi. Brate, Neću ti samo govorim. da razmišljamo o tome, sedi da popijemo čašu Pelinkovca. Znate, vidio sam te ortaka s bivšom, brate. Koji je ortak, bre? Prečelavit Miki. Pogledaj bre Sedi me, levo. brada, bre. Sipaj Pelinkovac, neću da gledam, bre, nemoj Ga rešim sad i da ga Nemoj, ostavim, Kile, brate. ostavi u toku Ostavit mure, ću. ovaj pandur u civilu Hoću, stoji, brate. brata, bre, mnogo bezobrazan dečkovac. Jebat ću mu kevu, bre. Čira ovaj što nas je, bre, vamo u Čira Kizavić. Čira ovaj pandur što nas je za gudru dirao. Jebat ću mu, daj mi bre liniju, bre. Jeboj si Dečko, ludo. tebi nešto nije jasno. Nemoj, Kile, pušti. Pazi šta pričaš, bezobrazan si. A samo se čuvaj, bre. Leži do Kile! Evo ga! Kile!